Prema navodima lista Blic, komunalni milicajac ili gradski komunalni inspektor, turistički, ekološki, tržišni, moći će da napiše kaznu od 5.000 dinara na licu mesta svakome ko, na primjer, u zatvorenom prostoru ne nosi masku ili ne poštuje propisanu fizičku distancu. Trenutno prekršajne naloge mogu da pišu samo sanitarni inspektori. Izmene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, koje će se naći u četvrtak na sednici nove vlade, u velikoj meri će rasteretiti republičke sanitarne inspektore, jer su oni do sada jedini imali ovlašćenja da sprovode protivepidemiološke mere kriznog štaba. Izmene ovog zakona parlament bi trebalo da usvoji 10. novembra, što znači da bi već od sledeće nedelje u Srbiji mogle rigoroznije da se sprovode, navodi Blic. Takođe, gradski komunalni inspektor ili komunalni milicajac će moći na licu mesta da piše kaznu od 50 do 500.000 dinara pravnom licu, ukoliko primera radi u ugostiteljskom objektu, ne postoji dovoljan razmak između stolova ili u odnosu na kvadraturu ima više gostiju nego što je dozvoljeno. Ko dobije kaznu zbog nenošenja maske u zatvorenom prostoru ima mogućnost da odmah ili u roku od 8 dana plati upola manje ili podnese zahtev za sudsko odlučivanje u tom roku, navodi se u Blicu.